Бюрото е одредено, право да кажем, 5 бирачких места, на кои ќе се спроводите непосредни избори за изборе членове Национални савета национални менина за бугарско и за ромско национално менино. Бирачка место налази се во образовно центру Прелипе, у ромском населю, у основни школи во Каражич, у технишкои школи, у дому пензионера у село Гнилан и у дому културе у село Крупцу. Према посебном бирачком списку, непосреднен гласањем, гласаће 2189 бирача, плюс негде око 94 бирача обавите избори за членове националних савета националних манјина од стране македонске национални манјине путем електора, тоа е посебен вид избора членова савета. Обавеза свих бирачких одбора е да се скупе у 6 сата на бирачки местима, да провере бирачки материјал, у 7 сата се отварају бирачка места, гласање до 20 часова, после тога приступа се пребројавање резултата гласања, примопредаја материјала измеѓу бирачких одбора и радног тела и после, кад се изврши примопредаја материјала, радно тело града Пирота у згради округа члану Републичке изборна комисија предаје изборни материјал кој дали дистрибуира материјал во Републичку изборна комисија у Београд.